Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Želimir Žilnik i Janko Baljak. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada po 649. put među Srbima, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobro veče svima, dobro veče Bane, dobro veče ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu mog skromnog šova. Predlažem da krenemo od sporta kao i uvek, ako je to okej. FIFA šokirala promenom pravila o baražu za Katar. Ne znam, nas nije. Ja čak nisam ni pročitao o čemu se radi, evo verujte. Uopšte mi nije interesovalo kada sam video naslov. A hteo sam da počitam da javim Portugalcima, ali opet nešto razmišljam. Selektor Svetislav Pešić je poručio u reprezentaciju, stiže mađioničar. Sad kad od Bobija napravi dva beka. Ostanite sa nama i nakon reklama, kreće ludo večer za vas. Želimir Žilnik, Janko Baljak, moji gosti večeras. Dobra komedija pre toga, strašno dobar intervju i najbolja vez za vas. Neće biti komičara večeras. Uživajte. Ostanite sa nama. Ja sam zapravo ja radio samo filmove koje sam želeo da radim. Pravnik po zanimanju, bavim se filmom. Ja sam vas doživeo kao večitog revolucionara. Paralelni dnevnik u pokretnim slikama. On nikada nije čekao. Šta su od vas tražili da izbacite to komedije i ideologije? Komediji nema ideologije, u ideologiji nema komedije. Briši jedno. Kaže, sinoć je gledan film kod Titova slika. Šta hoćaju ovi luđaci? Čekaj, dolazi milicija da pokupi sve kopije. Radeći taj film preispitivao i neke svoje stavove. Kaže, napravio si tako dosadan film da sam dva puta zaspao. Da ste vi uspeli budete cenzurisani, zabranjeni i u Nemačkoj. Dobrovoljna samokontrola. Freiwillige Selbstkontrolle. Lato do koleca. Da ste radite na televiziji i on vam kaže, mora prvo prođeš da test, a test je humoristički program. Mi smo se smejali, ali zlurado. Tu onda nema mnogo laganja. Balkanski šljam nosi listero dela. Jer mržnju je tako lako naduvati. You took my love.
Dobro, da nastavimo. Iskoristiću priliku Srđan Dinčić u publici. Dajte jedan veliki aplauz za mog kolegu komičara koga ja najviše poštujem u Srbiji. Dikice, ja bih te zamolio samo da ustaneš i da kažeš ljudima šta sada ide, tvoja omiljena rubrika. Sada ide moja omiljena rubrika, horoskop. Horoskop! Horoskop. Ribe. Posao. Koleginica se porodila i sad njenu bebu u kancelariju zovu novi član našeg tima. Odlično se uklopio, pošto ni on ne ume ništa da uradi. Zdravlje. Da biste konačno smršali, spremni ste da uradite bukvalno sve, osim dijete i vežbanja, naravno. Ljubav. Najbolja stvar kod imanja dece je što kad je supruga zauzeta, mogu da vas zlostavljaju njene minijaturne verzije. Ovan. Posao. Šefu ste objasnili da ne možete da počnete sa radom dok ne popijete kafu. Zaboravili ste samo da pomenete da ne pijete kafu. Zdravlje. U teretani radite noge tako što ustanete i odete. Ljubav. Najlakši način da neko postigne gol na utakmici je da supruga prođe ispred televizora. Da. To sa suprugom, televizorom i futbolom, to je nepodnošljivo. Međutim, ja sam ovaj sad drugi put bio mnogo pametniji. Objasnio sam da imam samo jedno pravilo za zajednički život, ne dire me kad igra Zvezda. I ozbiljan sam, ništa me ne interesuje. Gori kuća, ne dire me, okej? Okay? Znači, nemoj da mi prilaziš, nemoj ništa da me pitaš, ne zanima te da li je offside, nije offside, šta to tačno znači. I najavljujem Zvezdine partije dan ranije, okej? Okay? Sutra igra Zvezda, okej? Okay? I eto, sticajem okolnosti od skoro i kad igra Srbije. U Austriji ograničenje kretanja za sve građane, a u Srbiji samo za zaposlene kod Kineza. Google olakšava komunikaciju ljudima sa govornim problemima, što je za pojedine brutalno dobra vest. Dr. Šekler kaže, mladi su samo željni informacija. Realno, to je istina. Informacija su željne. Tako što sećam ja kad sam bio mlađi, pa samo informacije, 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 informacije. Početkom, a znate, mlade, samo daj nam informacije, daj nam što više informacije. Još ako su iz istorije, deca vole to. Početkom decembra, kraj karantina na Novom Zelandu. Ili što bi Toma Mona rekao, početkom završetka kraja godine, početak kraja karantina, na kraju početka decenije, na kraju sveta. Hej! Vladimir Putin tražio od beloruskog predsednika Lukašenka da počne da razgovara sa opozicijom. Samo da ne traži od ovog našeg, ne daj Bože. Jer ovaj naš, ako bude morao da razgovara s ovim lopovima, šljamom i ološima, pokvarit će čoveka. U Hong Kongu počeli da grade stanove veličine parking mesta, takozvane parksonjere. Yeah. Uvek sam bio za taj intelektualni humor. Jedna američka youtuberka pakuje i prodaje svoje prdeže u tegli. Da. Kažu da ide u dve verzije, ljuti i blagi. Da. Bakina tajna. Milioni evra ilegalno izvučeni iz korita Morače. Pa Morače to da se vrati, brate. To neće moći tako. Eš. Još jedna zanimljiva vest. Planinar na Havajima nabasao na potok koji miriše na pivo. Još da nađe neko drvo koje miriše na kobaju i Bog da ga vidi. Brate. Vreme je za zanimljive činjenice. Predsednik Vučić može da gostuje na RTS-u samo ako se prijavi u slagalicu, ali je problem što te za slagalicu najčešće prijavljaju prijatelji. U Hrvatskoj ne postoje antivakseri, samo protiv cjepiše. Najveći vijetnamski strahovi su John Rambo i posao u Ling Longu. Centar Beograda već ima i vazduh sa aromom kanalizacije, a Krnjača nema ni kanalizacije. Svinje fizički ne mogu da pogledaju u nebo, zato kod svinja ne postoji teorija zavere da nas zaprašuju iz aviona.
prosto kao pasulj. Atrakcija u Kikindi, napravljen hotel za vrapce. Kažu da je u planu i otvaranje škole za pačiće male. Još jedan naslov, lečio ljude voskom iz ušiju. Taj drži posu u malom prstu. Imam jednu dobru vest, skapirao sam, ova emisija postoji strašno dugo, više se ni ne sjećamo, ono, još iz vremena dok sam ja bio mršava demonja lep, ali to je nekih koliko, 11 godina? Tako, 11, nemam, 2010. smo počeli 11, punih, to. Za to vreme ja sam jedno 4-5 puta najavljivao oproštajnu turneju Whitesnake-a i to ću uraditi večeras, Whitesnake na oproštajnoj turneji, koncert na Tašmajdanu 6. jula 2022. godine. Svaka oproštajna turneja, sve bolje i bolje, obavezno idite na ovaj koncert. I evo, poruku Davida Coverdale-a, naravno. Hi, I'm David Coverdale from Whitesnake and we can't wait to see you in Serbia as part of our farewell tour. We'll be at Tasmanian Park in Belgrade on the 6th of July 2022. See you there so I can thank you in person for 50 incredible years of support. Dakle, ko je pravi ljubitelj rock and rolla, neću zaželiti zaista ako ode na ovaj koncert. Takođe da najavim, u subotu 4. decembra na velikoj sceni Combank dvorane biće održano veče stand-up komedije. Nastupiće komičari Srđan Olman, Srđan Ivanović, Aleksandar Perišić i gost iz Crne Gore Andrija Dabanović. Karte možete kupiti online i na blagajni Combank dvorane. I, je li stvarno pisalo da je Perišić među komičarima? Da. Oj, svet je otišao out. Vesti iz budućnosti! Gledate vesti iz budućnosti za 26. novembar 2031. godine. Počinje izgradnja Beogradskog vetroa. Po ideji Željka Mitrovića. Vetro će prevoziti građane balonima uz pomoć vetra. A za ovu ideju Željko Mitrović je dobio orden Vučićevog osmeha prvog reda. Počela je prijava za treću dozu čistog vazduha preko e-uprave. Pravo na treću dozu imaju oni koji su poslednji put udahnuli čist vazduh pre 6 meseci. Veliki uspeh domaće industrije. Napravljen je prvi srpski automobil na električni pogon. Automobil će biti predstavljen na sajmu igračaka u Đenovi. Simo Spasić je napokon dobio nacionalnu frekvenciju. Kako Spasić kaže, omatorilo se. Nemam više snage da stojim na hladnoći sa megafonom. Ovo će mi dosta olakšati posao. Goran Vesić je saopštio da je popularni sadiša, mašina za presađivanje drveća, juče uspešno prebacio Anu Brnabić sa mesta premijerke na mesto predsednice Skupštine Srbije. Ana Brnabić je preneta sa minimalnim podnošljivim oštećenjima. Gledali ste vesti koje će biti. Veliki naslov u novinama, Dara Bubamara pokazala luksuzni stan i velike grudi, uglavnom ogromna kvadratura. A veliki je i stan. Saša Popović sastavio testament. Kuća ide, kuća ide, kuća ide. Džempere ostavlja neprijateljima. Eva Ras se izjavila, ja sam probala sve droge i ništa mi se nije dopalo. Dakle, njoj je bukvalno nemoguće ugoditi. Mora da ima nešto, a tako. Svaki čovek od 40. godine pa na gore ima obavezu da pronađe drogu koja mu odgovara. I da ne meša, da se drži tamo te jedne droge koja mu odgovara. Znači, to je jako važno. Pevačica Kaja Ostojić odradila sve obaveze oko pravljenja ljubavnog gnezda za svog dečka. On je samo spustio jaje. Kao što znate, imamo redovne rubrike posvećene našem predsedniku. Jedna od njih je Dnevnik malog Aleka, koji je nastao tako što smo mi uspeli da ukrademo dnevnik koji je u svom detinjstvu pisao naš predsednik i tako da otkrijemo o kakvoj se osetljivo jednoj duši od čoveka zapravo radi, jednom tako reći vitezu Robinu Hoodu i tako dalje i tako dalje. Tako da, eto, Dnevnik malog Aleka, divnog malog Aleka dnevnik. Dobar dan. Pratite Dnevnik. Dragi Dnevniče, moj drugar Tomislav hoće da kopa neki tunel. To je već drugi Tomislav koga poznajem, a da voli lopatu i kopanje.
Danas je RTS televizija dolazila da snima prilog o našoj školi. I sve đake su snimili, osim mene i mog druga Vučka. Ali ne ljutimo se mi, pocrkali da Bog da. Uvek kad idem kod ujka Vladimira, malo su nervozim i osjećam leptiriće u stomaku. Nadam se da ću ovaj put dobiti i gasove. Sve u svemu, stalno neki problemi. Aleksandar Vučić je izjavio, brza pruga Srbije gotova za 3 godine, a Srbija vjerovatno i ranije. Čeda Jovanović nakon napada na aerodromu pozvao Batu Gašića. Kakav dan, prvo ga napali pa mu se sjelo kupatilo. Vuk Jeremić kaže, ako se ne dogovorimo, najbolje je da Lutovac, Đilas i ja skočimo sa mosta. Samo što bi se teško dogovorili sa kog mosta da skoče. Ne znam šta je sa političarima u Srbiji i samoubistvom. Ovi hoće se besi, ovi hoće skaču s mosta. On se organizuje da svi to urade istog dana. Predsednik je primetio, u medijima je svinjokolj bio zastupljeniji od metroa. Pa Buraziru svinjokolj se desio. Vreme je za žurnal posvećen našem predsedniku. Pre nego što se dogodi ta skupština, kako se to zove kad se naprednjaci skupi u areni, zna neko, ja ne znam izrastaj. Nije samit, neko. Ozbiljno pitam, ne znam, neku konferenciju njihovu imaju, skupštinu, ne znam, ne ja. Priča se da može se desiti da više Vučić ne bude predsednik Srpske napredne stranke. Ja hoću odavde javno da poručim da ako se to dogodi, nikada, bukvalno nikada me nećete videti u vašem članstvu. Tako da, ukoliko želite da ja budem član SNS-a, Vučić mora da ostane predsednik te stranke. I sutra naprednjaci. Žurnal. Vučić kaže, nisam glup da ne vidim da ispadam ljudima iz frižidera, sam sam sebi dosadio. Ali nama nisi dosadio, jer znamo da paziš na nas i da sredom i petkom iz frižidera ispadaš posan. Predsednik Vučić se žalio da ga ne zovu na RTS. Dragi Aleksandre, tester u ruke i pravac u studio. Predsednik Vučić je na otvaranju nemačke fabrike branio kinesku kompaniju zbog tretiranja vijetnamskih radnika. Neka si nam objasnio, to su za nas španska sela, a svi se prave Englezi, kao da ne znaju da su ti Vijetnamci naivni kao francuska sobarica. Da. Vreme je za ovaj biser nedelje, večeras nemamo 3, imamo samo 2. Na drugom mestu je jedan kratak video uradak koji je zaista jedan od najpopularnijih u poslednje vreme i vrlo je zanimljivo videti kojom tehnikom je urađen mesto broj 2. Izvinite zbog prekida programa. Ne, ovo nije vest o početku rata, ali je podjednako ozbiljno. Ovde su nekada živeli ljudi. Ovde su nekada tekle reke i listale šume. Rio Tinto nam obećava prosperitet i milijard, a rezultat njihovog rada su rasijani ljudi, uništena svetska kulturna baština i građanski rat u Novoj Gvineji. Srbija nije na prodaju. Budućnost naše dece nije na prodaju. Kroz istoriju smo kao narod uvek ustajali protiv nepravde i plaćali cenu za slobodu i istinu. Zato i sada dižemo glas. Pred nama je bitka za vodu i vazduh. Pred nama je bitka za istinu. Informišite se. krenipromeni.org Na mestu broj 1, jedan nemili događaj koji prosto traži da pružim podršku mojoj koleginici i mojoj večitoj inspiraciji, mojoj, tako reći, muzi, Jovani Jeremić. Pogledajmo šta se sve dešavalo u njenom programu i kako ljudi ne podnose uspeh drugih ljudi. Ali meni je potrebna ljubav, da bi ja svom detetu bila dobra. Pa, o tom potom, ali više ne u smislu... Evo, Riki, odo... Šta
se dešava kad ste najgledaniji? Isključe vam struju. Isključe nam struju zato što smo najgledaniji. Nemojte, dušmani, tako da funkcionišete. Priznajte svoj poraz. Kažite bravo, Pink, najbolji ste u celoj zemlji i regionu, jer i sa ugašenom strujom mi smo opet najgledaniji. A zamislite tek kad nas upale. Nastavljamo dalje naš jutarnji program. Sve može da se ugasi, ali mi ćemo naći sistem kako da funkcionišemo. Jer kad neko nešto hoće, taj neko nađe i način. Ako neće, ne možeš da ga nateraš ni sa svom opremom. A mi nastavljamo naš jutarnji program kao da se ništa nije dogodilo. Šta se dešava kada ostanete bez struje, a radite na televiziji? Upali se agregat i program teče dalje. Večeras je sjajne goste sa nama Janko Baljak i Želimir Žilnik za 3 sekunde ovde. Ovo je jedna od onih epizoda kad ja danima ne verujem da će se stvarno dogoditi i onda dođe dan kada se ta epizoda stvarno dogodi. Večeras sa nama Želimir Žilnik i Janko Baljak. Vaša generacija znaju vas, pa dobijate malo duži aplauz nego inače. Momci, dobreče, dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme da budete moji gosti. Zaista mi to izuzetno mnogo znači. Zahvalan sam u bojici, ne znam kome više. Neko od vas je sigurno zaslužen 100 grama od ovog drugog za ovaj nevjerojatni događaj. Na mladima sve to ostaje. Kao ja u stvari uopšte nisam hteo i onda mi je Janko rekao da eto to treba se desiti. Glavni povod nam je dokumentarni film, žurnal o Želimiru Žilniku, koji sam ja imao prilike da pogledam, na moje veliko zadovoljstvo, veoma mi se dopao. I sad, uglavnom, nemam priliku da govorim o dokumentarnim filmovima, a još manje imam priliku da protagonista dokumentarnog filma bude gost. Tako da, da krenemo od toga, možda, kakvi su vaši utisci o filmu, s obzirom da ste simbol dokumentarnog filma i uopšte te neke forme, koja je ocena za početak? Pa vidite, u svakom slučaju, u ovom filmu sam ja bio statista, nisam bio reditelj i radio sam sve što mi je reditelj govorio. Pa zna reditelj nešto. Tako da bi možda on možda mogo bolje da ispričao film. Ne, mene zanima na kraju da li ste zadovoljni rezultatom. Pogledali ste film, šta vi sad mislite od 1 do 5 koje biste mu ocenu dali? Meni je bilo zanimljivo jer je to zapravo prvi film i prvi autor koji se interesovao da pre svega pogleda masu mojih filmova, ne samo ono što je išlo po bioskopima i nego što sam radio za televiziju, tako da je iz mnogih od tih filmova izvadio inserte i malo mene ispitivao kako smo ih radili, tako da sam ja dok smo to radili zaista prošao kroz čak celih 55 godina moje karijere i mislim postali smo drugovi. Da. Prije nego što imam za tebe pitanje, stvarno, ušao sam u tvoju kožu i znam da ti nije bilo lako, ali me zanima šta vi sad mislite o Želimiru Žilniku nakon što ste sagledali tu njegovu karijeru? Ja mogu da zapušim uši. Kaži mi, sigurno ti nije bilo lako da radiš ovaj film? Pa nije bilo lako, ali bilo jedno veliko zadovoljstvo. Radili smo ga 3 godine i uhvatila nas je ova pandemija, pa u filmu ima i kadrova sa maskom, ali to će ostati neko svedočanstvo tog vremena. Snimali smo ga na raznim lokacijama gde je Želimir snimao svoje filmove. Putovali smo i u Nemačku gde je on deo svoje karijere proveo. I to je bilo jedno fantastično iskustvo zato što ja kao reditelja i negde i profesor dokumentarnog filma sam radeći taj film preispitivao i neke svoje stavove prema umetnosti, prema sopstvenoj karijeri i pogledu na svet. I ja sam ga i zamislio kao neki svoj dijalog sa njim, malo pretenciozno. Postoji jedna knjiga fenomenalna, Trifo Hičkog, kada dva reditelja vode dijalog u konkretnim primjerima iz Hičkokovih filmova. Sad je urađen i dokumentarac o tom celom činu. I to je beskrajno zanimljiva knjiga, ne samo za ljude koji se bave filmom, već za ljude koji nemaju nikakve veze sa filmom. I moja ideja je zapravo bila da ovaj film bude jedno fantastično podsjećanje na jednu
izuzetnu karijeru koja i dalje traje. Ali istovremeno i da za ljude koje ne poznaju ništa, koji nisu pogledali ni jedan Žilnikov film, bude ulaznica u taj njegov svet. Meni je prvi utisak bio da... Zato što sam negde čitao sad i tvoje izjave o gospodinu Žilniku i znam da si, ako mogu tako da upotrebim taj ulični izraz, da si veliki fan. I negde sigurno sam mislio da je nemoguće da spakuješ jednu takvu karijeru u samo jedan film koji traje prilično normalno, ne traje 3,5 sata. Znači, u tom nekom smislu, da li si bio u situaciji da neke stvari koje bi stavio u film moraš da izbaciš, koliko ti je bilo teško da krojiš priču tokom tog procesa snimanja? Ja sam odmah odustao od priče da napravim jedan celokupan film, jer tu ima više od 50 naslova za sve ove godine. Tako da sam napravio sebi u glavi selekciju prvo filmova koje ja volim i filmova koje mislim da su nekako bili temeljni u određenim fazama njegove karijere. Tako da se tu negde napravio izbor od nekih 12-13 filmova. Zapravo mi ne pričamo o 50 i nešto naslova, nego pričamo o najznačajnijim delovima Žilnikove karijere i siguran sam da će gomila gledalaca reći pa što nema, ne znam, Kennedy-a koji je bio jako popularan ili nekih filmova koje ljudi više vole od ovih filmova, ali ja sam režirao ovaj film, pa neko sledeći ko se bude bavio opusom. Ovo je vrlo iskren odgovor, ja bih rekao. Ja sam tako i razumeo da su to neki onako ključni trenuci u karijeri koji će vam doneti dobro ili loše, kako god to neko sada ceni, ali jeste vi zadovoljni tim momentima koji su označeni kao bitni za vas? Pa, znate šta, prije svega, ja moram da priznam, a i njemu sam, razumijem se to rekao kako sam radio, da sam zapravo ja radio samo filmove koje sam želeo da radim i uvijek sam u stvari polazio od zapravo neke vrste, da kažemo, dve glavne teme koje su me zanimale. Prvo, ako mi se nešto učini vrlo zanimljivom u nekom događaju, u nekim sudbinama ili čak i u nekim društvenim okolnostima, onda sam radio film kojim bi faktički uspeo pre svega sam da saznam ili konflikte ili misterije u tim situacijama ili životima ljudi, a s druge strane da i ostavim nekog traga. S obzirom da, razumijem se, počeo sam da radim još 60. godina i bez obzira što mi sad idealizujemo bivši sistem i socijalizam i tako dalje, ni on nije bio idealan. Vi niste često mogli da napišete ni neki esej, ni članak, ni da date intervju na neku temu koja je na neki način kontraverzna i tako dalje, ali kad ste snimali filmove, naravno dokumentarne filmove, onda ste vi faktički izlazili sa nekim materijalom iz života i što je bilo interesantno i ondašnja cenzura i ondašnji producenti pa i ondašnje televizije su prema tome bili tolerantni. I tako da sam ja na neki način snimajući u svim ovim dekadama faktički pravio neki svoj paralelni dnevnik u pokretnim slikama. Tako da u tom smislu i one filmove koje je Janko izabrao, ja apsolutno svrstavam među mojim omiljenim filmovima kao i sve što sam radio, da prosto nije se desilo ni jedan puta da sam napravio neki film koji bi želeo da sklonim ili da se zaboravi. Da, dobro, što nije čest slučaj za nekoga ko pravi filmove, ako se ne varam. Pa tu je Žilnik jedinstven, zato što je celog života voleo ono što radi. Tu je negde meni on ideal zbog tog beskompromisnog stava. Nikada nije bio deo mainstreama, nikada nije tezgario, nikada nije sam sebe cenzurisao, niti dozvoljavao da ga drugi cenzurišu. I takva jedna karijera je karijera za uzor. Kada pričamo o dokumentarnom filmu, puno pričamo o moralu i na časovima dokumentarnog filma i na... To su dve stvari koje su nezaobilazne. Skovezane. Da. Ono što je meni bilo interesantno... Ja sad moram da priznam kao neko ko pripada nekoj mlađoj generaciji, ako se to možda ne vidi sad kad nas neko pogleda da postoji neka razlika u godinama. Ja sam naravno vrlo dobro znao ko ste vi, ali čini mi se da je za moju generaciju to ostalo
na ranim radovima i priči oko ranih radova. I na toj nekoj priči o Crnom talasu, gde sam gledajući ovaj film uspeo da saznam mnogo više od toga i uspeo da saznam to vaše viđenje Crnog talasa koje me vrlo iznenadilo u pozitivnom smislu da vi to ne vidite baš tako kako je to predstavljeno širokim narodnim masama, ali sam vas doživeo kao večitog revolucionara. Neću reći komunistu, nego baš revolucionara, čoveka koji misli da svako društvo u svakom trenutku može da bude bolje i gde god neko postavi neku priču, e kao sad je raj, vi dođete i kažete, izvinite, pogledajte šta sam našao. I to me zanima da li je taj utisak ispravan ili ste vi zapravo neko drugi, da li u vama živi ta revolucija svih ovih godina u tom smislu? Pa znate šta, u meni živi, ja mislim, jedna vrsta otvorenosti i neka vrsta ljubopitljivosti, a s druge strane, ja sam i osetio kao film ujedno, u stvari, kako da vam kažem, jedan materijal gde ste vi uvijek u dijalogu, za razliku od pisca koji faktički to sve radi sam ili slikara koji radi sam, mi smo u dijalogu sa drugim ljudima, počevši od naše ekipe, pa onda do učesnika ili glumaca. Tako da faktički vi kao reditelj tu treba neku energiju ili od te energije napraviti neku sinergiju i u tom smislu mi reditelji govorimo netačno, to je moj film, ne znam, ja sam to uradio, moje delo i tako dalje, jer faktički naši su uvek filmovi proizvod kolektivne i kreativnosti i energije. E sad, vi ste pomenuli te rane radove, oni su se desili zapravo na 30 metara od ovog studija, gde je, razume se, bila centralna kuća Avale filma i meni se prosto desilo kao dokumentaristi koji sam počeo 66. godine sa nekim takođe kontraverznim, ali takođe u isto vreme i prihvaćenim filmovima, jer su i na Beogradskom festivalu dobijali nagrade, pa sam napravio nekoliko filmova, dobijali su i inostranstvo nagrade i mene prosto pozove direkcija Avale filma zajedno sa još nekoliko mlađih reditelja koji su te godine, 68. bili kao kratkometražni autori primećeni i direktor koji se zvao Gile Đurić, koga ja uopšte nisam poznavao, on kaže, vi ste imali nekih uspeha, mi svake godine probamo i dajemo 3-4 debitanska filma dokumentaristima i kaže, ko šta ima od vas, donesite mi scenarije. Sad pita jednog, pita drugog, pita trećeg, dođe do mene, ja kažem, pa ja nemam nikakvu ideju, ja se mučim i da pravim kratke filmove. Tek sam počeo radim kratke filmove. Pa kaže, ajde, nemoj, iskoristi ovu ponudu, nešto smisli. Pa reku, pravo da vam kažem, uopšte i ne znam od čega da počnem. Pa kaže, valjda se oko nečega uzbudio, valjda te nešto uplašilo, valjda te nešto ponovno. Pa reku, pre dva meseca su bile ove studentske demonstracije u Beogradu, ja sam tu snimio jedan dokumentarac i to mi još uvijek kaže, dobra tema. Sad, mi celo vreme, kažemo, političari su bili totalno protiv toga, i ne znam ja, a studenti kukaju, hteli su kompletno da nas unište. Ovaj Gile Đurić, koji je faktički jedan od funkcionera u beogradskom kulturnom životu, jer razumije se, Avala radila je ogromne koprodukcije, tako da, kako je zanimljiva jedna tema, to bi bilo šteti ne iskoristiti. I dakle, tokom tog leta ja sad počinjem da skupljam podatke i sećanja sa studentskih demonstracija, kako bi se formulisala priča. U isto vreme, već u avgustu se desi zapravo najveliki zemljotres u socijalizmu, znači kad je Sovjetski savez sa drugim socijalističkim zemljama okupirao Čehoslovačku, koja je praktično krenula jugoslovenskim putem, jer je taj njihov predsjednik Dubček stalno dolazi ovamo, sarađivao sa Titom, da i oni otvore granice i tako dalje. Međutim, tu dođe do sovjetske intervencije. Naši se potpuno uplaše da ćemo mi biti sledeći. I sad jedna totalna, ja bih rekao, atmosfera gotovo, mislim, spremanja za eventualni rat. Dobro, i tenkovi su bili na granici, ako ja sam tu priču, nije to... I sad, iz svega toga, je li tako, ja donesem 1. septembra ili 10. septembra tekst,
Ali, pazite, u umetničkom savjetu, pored recimo tih nekih direktora i tehničara, tu su i najozbiljniji intelektualci nadašnje Srbije, razumete, od Mihiza, pa je umetnički direktor Saša Petrović i šta znam. Tako da posle 4-5 dana ovaj direktor mene zove, kaže da, umetnički savjet je to pročito, kaže taj film bi dobro bilo odmah raditi, aktuelan je. I sad ja dođem, pošto živim iz Novog Sada, dođem ovde i kaže, pa dobro, sigurno, kad kažete odmah, to je na proleće. Kaže, ne, kaže, ja sutra idem da uzem neki dodatni kredit za veliku koprodukciju, kaže, pa ću tu uzeti $150,000 za ovaj vaš film kod banke. Ja ga gledam, kaže, dođe sa mnom u banku da viš da ću uzeti film i kaže, noge ću ti polomiti ako ne vrati. Ako ne vrati lovu. I sad, dakle, za 5 dana, pazite, mislim, sva ona priča, sve filmove davao drug Tito. Mislim, to je bez veze. Razume se da kad je rađena Sutjeska, kad je rađena Neretva, u krajnjoj liniji gde on tu i učestvovao. Ali vidite, ovo su bile neke inicijative. Ali ovo stvarno deluje kao bajka. Dođite u banku i sutra počnite snimanje. To se ne dešava više. E sad kažem, ja sam pratio onda, mislim, na neki način događaje s jedne strane, a s druge strane i tarabe koje su se stvarale. Prvo, razumije se, pare su sad tu stigle. I, razumije se, ja krenem da se obraćam tehničarima i saradnicima koje znam. Ja sam prethodnih godina, ja sam recimo tu bio asistent režije kod Makaveva u ljubavnim slučajevi, šta znam. Ja počnem da zovem ljude da se dogovaramo. Oni svi kažu, beži, kaže, to si nešto pisao sa nekim frazetinama, koje što nećemo to da radimo. I neće ti ljudi koji su onda bili strašno važni, se radilo na filmu, neće da uđu u jedan takav rizik, zovemo glumce, mnogi glumci neće da uđu u takav rizik i tako dalje. I sad, pazite, u toj situaciji ja već očajan, misleći, morat ću sada da obustavim, kažem tom istom direktoru, rekao, znate šta, možda je bilo zgodnije da prebacite novac ovoj firmi koja radi sa nama dokumentarne filmove, jer mi smo tu kao uhodani. I sad ona to kaže, pa da, to je mala svota, što da ne. I mi sad to uradimo u Novom Sadu. Tako da taj film postane vrlo specifičan, mislim, u svakom pogledu, produkcijski, s druge strane, tematski, vizuelno, jer je rađen u nekoj vrsti tako gotovo velike slobode grupe mladih ljudi. Mi smo tada imali manje od 25 godina. Mislim, ja sam pozvao jednog... Bilo mu je suđeno da postoji, ja mislim. Da, ja sam prosto pozvao jednog snimatelja koga sam znao iz još amaterskih dana, iz okolite, koji mi je rekao, kaže, slušaj, ja nikad nisam imao filmsku kameru, 35-icu u rukama, ja sam sve radio sa 8-icom i 16-icom, a je napravio fantastičnu fotografiju. Znači, vidite, kad ste, mislim, znate i sami, ako ste na neki način spremni da otvarate razne vrata i razne prozore, onda ćete nekako naći prave ljudi. Meni je onda u komentarcu bila vrlo interesanta priča o cenzuri u to vreme, koja je postojala kao redovna pojava. Ako sam dobro razumeo, kogod je napravio film, film je išao na tu redovnu cenzuru. Zakonska obaveza. Da, i ti onda ideš kao autor da braniš, kao diplomski rad i da objašnjavaš te scene. Tu mi je jako interesantno, imate priču u filmu, šta su od vas tražili da izbacite to, komedija i ideologije, kako je to nemoguće. Komedija nema ideologiju, ideologija ne sadrži komediju, ako sam je to dobro... Da, pazite, pre svega ta cenzura danas se smatra, jel da, i uvek se opisuje, to je bila gomila nekih najgorih, mislim, policajaca i staljinista i tako dalje. Međutim, u cenzuri, cenzura se zvala Komisija za pregled filmova, odnosno za odobravanje filmova za javne projekcije. To je bilo otprilike 7-8 ljudi. To su bili, pre svega, najbolji filmski kritičari. U tom momentu u Beogradskoj cenzuri bio Čolić i bio Slobodan Novaković. Bilo je nekoliko filmskih radnika. U tom momentu bio Makavejev i još nekoliko. I predsednik cenzure bio Antoni Isaković, koji je inače književnik. U isto vreme je poznati iz Partizana kao najmlađi u Prvoj proleterskoj, zatim direktor Nolita, znači ozbiljna jedna ličnost, a i sam je bio književnik po čijim delima su napravljeni neki veliki filmovi. Recimo, jedan od najvećih srpskih filmova, Tri, Saša Petrović je to napravio. I sad, pa vi imate jednu takvu cenzuru. Oni gledaju ovaj film koji im je skandalozan, ali iz nekih razloga se tu stvori i neko osjećanje, slušajte, pa mi smo sad u toj situaciji da moramo da smo drugčiji od, da kažemo, tog državnog socijalizma koji se sad iskompromitovao sa okupacijom Čehoslovačke. I sad
oni bi s jedne strane imali neke primedbi, a s druge strane, ja sam imao utisak kao i da bi voleli ipak da se ovo nekako i vidi. I jemi to, da. Tako da, kad krenu razgovori na temu golotinje, jer razumije se, oni treba da se bore protiv, na primjer, napada na moral i šta ja znam. Onda krenu, pa ne, ima sad, kod nas se kupuje i Playboy, nije to ništa drugčije nego što je na Playboy i šta ja znam. I da bi Isaković obustavio čitavu diskusiju i baš to rekao, kaže, Žilnik, stani, da nam mi odgovoriš na jedno pitanje. Kaže, ti si napisao Rani radovi komedije i ideologije. Zašto? Pa rekao, film je takav, vidite i sami, ideologija nam toliko obećava i tako dalje, ali se stvarno struši oko toga. Kaže, ostavi to. Što ste malo pre rekli, on kaže, u komediji nema ideologije, u ideologiji nema komedije, briši jedno. I to je sve što je cenzurisano. Janko, jesi ti, saglasan, pogledamo insert kratak iz tvog filma, pa onda možemo nastaviti u razgovor. Mislim da je baš ova tema u pitanju. Zvono telefona i ja podignem, kažem halo, a ti kažeš ovde Žilnik. Kažem da. Kaže Karpo, ja nisam režirao još nijedan film igrani, a ti nisi snimio još nijedan igrani film. Dođi odmah, dobio sam film, može da nastane nešto strašno interesantno. I rekli ste mi, are ti tu legni pod klavir, čekaj šta će kroz vrata ući. Ja ono, preznojem se, nemam pojma šta će se desiti. Vrata se otvore i ulazi jedna divna, gola žena. To je bila Milija Vojanović. Najlepša devojka tog trenutka u Beogradu. Kad ona ušete ovako, svi kao u transu gledaju ka njoj. Kao, dobro si ovo radio. Šta je tebi, recimo, kod Želimira, da li si se više ugledao na njegove stavove prema profesiji, tu nepokolebljivost i držanje svojih nekih principa, ili na neke tehničke stvari, rediteljske, ili na jedno i na drugo? Pa ova stvar je jedna stvar gde je on jedinstven, gde je zaista, pogotovo u ovo naše vreme, globalističko, gde sada nema više dođe u banku, snimaj film, nego... Možda jedino u RTS-u, ali to ti ja nikad nećemo saznati. Da, verovatno. Nego najmanje prođe 3-4 godine od tvoje ideje pod idealnim uslovima da prikupiš novac i da možda počneš taj film. I ono što smo mi pričali vrlo često, mi posle 3-4 godine više nismo isti ljudi. Ni ti, ni ja, ni Želimir. Treba bi se doda jedan deo. Da, i možda nam se radi nešto sasvim drugo. On nikada nije čekao. On nikada nije čekao da prođe te 3-4 godine. Čak je išao ispred događaja ili je na licu mesta improvizovao, pisao scenariju dok su demonstracije u toku, angažovao glumce na turščike ili učesnike, aktere.
tih događaja i tu je on zaista čovjek koji je jedinstven u našoj kinematografiji. Pa dobro, zar nisi ti, pretpostavljam da si na sličan način uradio, vidimo se Učitelji, to je bilo aktuelno, da aktuelno nije nemožda biti. Jesam uradio, jeste to bilo po tom principu sad ili nikada, to je zaista bukvalno. Pa moguće da mi je zbog toga i taj način bio blizak. Blizak, da. Jer tu onda nema mnogo laganja i nema mnogo varanja. I što je interesantno, svi ti filmovi su izdržali test vremena. Da. I danas se izučavaju na univerzitetima, ne samo filmskim, nego na društvenim univerzitetima, jer pokazuju u kakvoj smo zemlji živjeli. Yes. I kakvi su bili okolnosti u društvu. Iz jednog filma, iz jedne minijature, tu je ta moć. Iskreno ti kažem, bez tog tvog dokumentarca bilo bi nemoguće objasniti prirodu tog vremena, pravu onu koja se dešavala na ulici. Jeste, Ivana, ali interesantno je da njega više izučavaju na fakultetima političkih nauka nego na filmskim akademijama. No. Ti možeš da pročitaš tomove knjiga o Srbiji 90-ih, ali u tih 35 minuta ćeš imati esenciju da. Onoga u kakvoj smo sve, zemlji živjeli. Slično je i sa Žilnim. Yes. Slično je i sa njegovim filmovima. I to je ta moć dokumentarnog filma. To je nešto gde dokumentarni film je jednostavno nezamenljiv. Ta magija dokumentarnog filma. Spomenuo sam rane radove, oni imaju svojih problema nakon što su snimljeni. Bio je pokušaj zabrane tog filma, vi ste stigli do Ustavnog suda. Istovremeno dobijate Medveda na Berlinskom festivalu kao nagradu za taj film. I onda za mene, bum, ono što nisam uopšte imao pojma, to je da ste vi uspeli budete cenzurisani, zabranjeni i u Nemačkoj, podjednako uspešno. kao u SFRJ, ja zaista mislim da je ta priča vredna pažnje, jer meni je okej da budeš zabranjen u svojoj zemlji, pogotovo ako je SFRJ u pitanju, ali da odeš onda na zapad i da uspeš i na zapadu, da budeš zabranjen i cenzurisan, to je nevjerojatan uspeh koji ne vjerujem da iko uspeo da... Taj jedan film je i dalje zabranjen. Znam, i dan danas je zabranjen public execution, je li tako? Da. Da, to je... Kad je film napravljen, 68. smo ga snimili, ovde u Avali smo ga i montirali, i znači 69. on kreće u distribuciju. Razume se, u to vreme fantastična jedna serija jugoslovenskih filmova izlazi. Žika Palović, Makave, Puriša Đorđević, Saša Petrović. Dakle, bez obzira što je on bio malo specifičan, ili malo drugčiji, on nije ušao u neki vakum. On je ušao u jednu kinematografiju koja je u tom momentu bila u Evropi među prvim kinematografijama. Jer kad je ovde došla selekciona komisija Berlinskog i Kanskog festivala, a svake godine su dolazili ovde da gledaju filmske kopije sa traka, njih recimo četvoro, petoro, oni su se svađali kao... Tada je Berlin bio u julu, a Kan kao i danas u maju ili junu. Oni su se svađali oko tih filmova ko će da uzme i Berlin je pobedio jer kaže mi ćemo uzeti jedan za konkurenciju i 8 jugoslovenskih filmova za nedelju jugoslovenskog filma. No. Tako da ja jesam dobio, odnosno ovaj film je dobio Zlatnog medveda, ali jugoslovenska selekcija od 8 filmova je dobila nagradu međunarodne kritike kao najbolja selekcija na festivalu, na primjer. Zatim, u dokumentarnom filmu, jedan naš dokumentarni film, Dejan Đurković ga je uradio, dobio isto Zlatnog medveda za dokumentarni film. Znači, mi smo bili tu na neki način na vrhu. E sad, sa filmom šta se ovde desilo? Prvo, on je išao u distribuciju 3-4 meseca, znači februar, mart, april i tako dalje. I sad, isti direktor Avale u kancelarijama na odavde 50 metara, mene pozove negde kraja maja i kaže, želim i rehitno, ima škola, dođi kod mene, ja kažem, pa Gile, ne mogu da radim novi film, daj sad da vidimo prvo kako ćemo proći u Berlinu. Ne, ima nešto drugo, još važnije. Sad ja mislim, možda će onda tražiti da pravim koprodukciju. Ja dolazim i on ovako meni vadi pače papira, kaže, želim i ovo mi potpiši. Rekao, šta je to? Mislim, možda je to sad ugovor za film. Ovde kaže, direktor Dragiša Đurić i reditelj Želimir Žilnik obaveštavaju javnost i medije da film Rani radovi koji je u distribuciji je ukradena verzija jer se naš film još uvek montira i bit će premijera u septembru. Ja pošto čovjeka znam, ja kažem, Gile, popio si suviše viskija, jer on je sa mnom bio na tim premijerima prethodnih dana. Mislim, oni velike premijere u Beogradu, u Zagrebu, u Ljubljani, svugde. I razumije se, film je primarno sa, rekao bih, pola-pola podrške, a druga strana je i neki
primetbi, napadi, što je sasvim razumio. On na to meni kaže, ćuti, kaže, budalo, kaže, sinoć je gledan film kod, i ovako pokazuje. Ja pogledam, Titova slika. I kaže, pa rekao, pa i šta je bilo? Kaže, posle 15 minuta, on je bio toliko besan da je skočio i rekao je samo jednu rečenicu. Šta, kako glasi rečenica? Šta hoćeju, šta hoćeju ovi luđaci? Preko normalno, star čovek, vidi ove gole, mislim... Vratno mu se taj deo dopao, ali ovo posle. I s druge strane, ja kažem, ti znaš da ti voli kaubojske filmove, partizanske filmove, kaže, nemoj se zezati, stradili smo. I, kaže, potpisuju. Rekao, slušaj, ispaćemo još gore budale, ako to potpisujemo, jer mislim, slagat ćemo dva puta. On kaže, ja moram zvati javnog tužioca, zove javnog tužioca. I meni kaže, čekaj, dolazi milicija da pokupi sve kopije. To se sve tu dešavalo. Znači, za 15 minuta dolazi policija, skuplja kopije, to su one 25 kilograma teške trake koje su ovde bile, znači ono 15 je bilo na polju, a recimo 4-5 ovde. I direktor kaže, je li njega vodite? Policija pogleda u papir, kaže, ne, samo kopije skupljamo, ali počinje sudski proces, tužilac će tražiti zabranu filma. I kada? Za 4-5 dana. Sada ja kažem, pa Gile, moramo braniti film. Kaže, ne dolazi ovdje, neću ja da branim film od Tita. Mislim, Tito to bolje zna. Ali ja kažem, ja moram raditi se u ovom životu. I sad, pošto mi on nije dao ovlašćenje, ja trčim kod ovog producenta u Novi Sad i njemu ne kažem da će biti sudski, nego kažem mu sve to. Molim vas, dajte mi, u Beogradu ima nekih administrativnih problema sa filmom, a on, razume se, pošto nije uložio ni jedan dinar, kaže, dobro, ti to reši u Beogradu kako ste rešili film. I sad tu dolazi sudski proces koji traje 4-5 dana. Sve novine pišu, televizija, prenos. Ja se svađam sa javnim tužiocem, napadam ga kao vi ste staljinista, mislim kao Višinski. On kaže, sudija, sklonite ovog ludaka. I sudija da pauzu, kaže, izađite napolje, kaže, ostanite. Kaže, šta tebi fali? Šta tebi fali? Pa rekao, druže, sudija, vi znate da Jugoslavija ima, mislim, slobodu stvaralaštva, da je ovo rađeno u velikom preduzeću, da ovaj tužilac se ponaša kao da smo mi sad, mislim, deo, mislim, sosijaškog bloka koji treba njima da priđe. Ja kažem, a sudija kaže, ali čujem da je on gledao film. Eko, druže, sudija, da je zaista to tačno, ne bi ja ovde stajao i ne verujem da bi vi sudili. On kaže, imaš pravo. Kaže, ili imaš neki svedoka? I ja kažem, pa svi svedoci su umetničko veće AVA filma, upravni odbor AVA filma, Neoplante filma, kritike, gledoci. I on kaže, dobro, ti ih sad navedi kao svedoke, a ja ću pitati javnog tužioca. Tužilac, razume se, navodi 3-4 činovnika. Sudija kaže, pokažite meni film. Mi mu pokazujemo film u ovoj sali, takođe ovde gde smo sinhronizovali nekad film. Znači, opet sa publikom. I sudija posle gledanja kaže meni, autor, ustani. Ja ustanem. Kaže, napravio si tako dosadan film da sam dva puta zaspao. Kaže, ti si mlad čovjek, menjaj profesiju, bit ćeš gladan ako nastaviš da praviš filmove. Ja kažem, hvala vam na savetu. Kaže, tužiocu, druž sudiju, ustanite. Kaže, ako vi mislite da će ovaj dosadni film da srušiti naš socijalizam i naše samoupravno uređenje, vi ne treba da budete tužilac. Morate i vi menjati profesiju. I kaže, film je slobodan. Pazi, sudija, zvao se Radović. Neverovatno zvuči. Neverovatno. Mislim, nisam ga znao, niti on. On je završio pravni fakultet i on je sam sebe odbranio. Ja to znam, da. Meni je to pomoglo. Mislim, svi se zeljaju, ali znate šta, ono što vi mladi ne znate, u ono staro vreme, u to vreme kad sam ja trebao da studiram, zapravo se na režiju išlo posle takozvanog normalnog fakulteta. Tako da svi naši veliki stari reditelji, šta znam, Makavejev psiholog, Žika Pavlović je primenjeni umetnik.
Saša Petrović, istorične umetnosti. Da ne govorimo o onim starim, recimo, mislim, sad znam, nekoj arhitekta, doktor Babac, tako da su svi oni završali to. Normalan fakultet, pa tekla. E, sad vidite, i ovaj, u to su bile neke okolnosti koje su također imale, kako bih rekao, i neku svoju i energiju i jednu unikatnost. Razume se da se to posle nije ponavljalo, jer se naknadno desilo to proglašenje tih već napravljenih filmova. Mnogi Sašini filmovi, Žikini filmovi, makovi su nagrađeni u Puli, pa su proglašeni za takozvane crne filmove, što je, mislim, jedan od apsurda, mislim, ovaj ondašnjeg sistema, je tako? Ali, eto, mislim... Pa taj naziv, ako sam dobro razumio, jeste diktiran od strane tog sistema? Jeste, da, crni, uopšte taj izraz crni film, nijedan od autora tih autorskih filmova nije primenio. I ona, gostovanje 8 jugoslovenskih dugometražnih filmova i 8 kratkometražnih filmova na Berlinskom festivalu je bilo pod naslovom Novi jugoslovenski film. Da. Novi jugoslovenski film. Tako smo se mi zvali. Mi smo bili u Njujorku, pazite, mislim, tih godina bili smo u Njujorku u Muzeju moderne umetnosti sa ogromnom publikom i tako dalje. A kako je to, kako je bilo vreme? Recimo, direktor koje je odelenja za film, koje je neki stari, veliki dokumentarista, zvao se Willard van Dijk, kaže, znate šta, ovde isto ima tih eksperimentatora koji pokušaju ovim putem. Eto, sad su počeli da prave umetnička dela u nekim starim ili straćarama ili nekim magacinima. Ima taj neki Andy Warhol koji je vaš istočnoevropljanin. Pazi, on je istočnoevropljanin tu između Ukrajine i tako da je. I mi odlazimo... On je iz Čehoslovačke, ako se ne varam. Mi odlazimo kod Andy Warhola, ovako velika jedna prostorija, stvarno stari magazin, sad u jednom ćošku neki orkestar, kaže, to je Blue Velvet, kaže, ali mislim, slabo stoje. I sad ovde neki Paul Morrissey snima neki film, onaj Flash, kaže, a Andy Warhol sad i puši, sad ma kao, razume se, zna i ruski i engleski, počinje da ga obleće, kaže, Andy, kaže, pa ti tvoji filmovi su tako dosadni, daj da vidimo šta si uradio, a on ima one filmove u jednom kadru i Maka kaže, moraš montirati čoveče filmove. Andy kaže, pustimo publiku, nek montira u svojoj glavi. I onda nam, sad služaj sledeću sad. Taj Willard van Dijk, koji iz nekih razloga imao simpatije, naročito i za naše dokumentarne filmove, kaže, mi smo tako 30. godina u Americi u vreme one krize pravili dokumentarne filmove. On kaže, ljudi, ima vas nekoliko iskusnih, treba da pomognete. Ako hoćete, tu na jednoj mansardi dvojica ljudi je napravilo veoma ogromnu količinu materijala na nekom festivalu muzike, a ne znaju kako to da izmontiraju. Sad mi odemo na taj tavan i na jednom montažnom stolu su ovi muzički bendovi, a na drugom montažnom stolu su šta se dešavalo u publici, pošto je padala kiša i šta ja znam. I sad ovo ne mogu... I kaže, Bivet, kaže, to je u nekom selu, zove se Woodstock, kaže, nema veze. I sad Žika Pavlović kaže, čekajte, ja vidim film. Kaže, izbaci ovu muziku, kaže, to je smeće. Kaže, napravim samo od ovog blata, kad se valjaju kao svinje. Oni su napravili film o Woodstocku i zaradili 100 miliona dolara. Neću zaboraviti ovo za Nemačku. Vreme za reklame. Imamo posebnu muzičkog gosta sa nama, Željko Vasić, koji najavljuje koncert Moja kafana u Kombank dvorani 10. decembra. A večeras nam premijerno izvodi novu pesmu Jedna ljubav manje više, naš dragi drugar Željko Vasić. Uživajte i vratite se. Ostanite sa nama. To da ste vi uspili biti cenzurisani i zabranjeni i u Nemačku. Freiwillige Selbstkontrolle. Reko, šta je to? Pa kaže, to je naša cenzura. Pa da, odlično, ovo je sve jako dobro. Bez obzira što su bili na krv zavađeni. A šta je tema? Pa kaže, mi matorci, penzioneri, gledamo te devojke, one nas preziru i onda u parku čučimo i čekamo kad neke sileđije postaju nasilni, nas četvoro, petoro navale i, kaže, isprebijaju siliđiju, a onda mi devojke zovemo na limunadu i onda im se udvaramo. Grozno, gaca je tamo po blatu. Blato do kolena. Da li još uvijek mislite da balkanski šljam nosi listeru dela? Kako vam kažem, dobili ste to što ste tražili.
Samo dugo, moja tugo, učili smo sreću na pamet. Samo dugo, ko bi drugo, zaluta opet u taj svet. Samo dugo, moja tugo, svakom svoje preče od uvek. Samo dugo, ko bi drugo, dao srce takvo za uvek. Ne boli sad, kao kad si mlad, boli onaj grad iza nas. Ti ni ne znaš kako sad, kad tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad, kad tebe zamiriše grad. Bil sonovo, samo pamti nas. Ti ni ne znaš kako sad, na tebe zamiriše grad. Sarajevo ko da piše jedna ljubav manje više. Ne znaš kako sad, na tebe zamiriše grad. Bil sonovo, samo pamti nas. Rizičan, totalno. Dobro, vraćamo se razli. Janko, jel se ti meni dozvoljaš da ja forsiram ovu priču o Nemačkoj ili ne? Jel tebi to... Ne, ne, ima tu, možda ima dve, tri stvari možda zanimljaju. Ako... Ne, ne, samo zanima to cenzura. Ne, naravno, super, vi, to je ovaj, dobra priča. Ostavite, pa ćete ovako i sići ako ne valja, da. Da. I to je te njegove veze sa Bader-Meinhof grupom, to isto zanimljaju. Ja, to je, da, ja imam, ja sam ovako pronašao... Slušaj. Nekoliko izvora sam na... ja sam malo kopao i van filma, znaš, i pronašao sam gdje odlazak iz Jugoslavije, dva moguća načina, jedan je ovo o zdravstvenom osiguranju i to, a drugi je da je razgovarao s svojim prijateljem, novinarom, koji mu je pokazao spisak imena koje su zabranjene u tekstovima u to vreme i vi ste bili na tom spisku i da ste tako doneli odluku da odete, da odete u Nemačku. A povratak odande sam našao u inostranom intervju da ste nakon posete nemačke policije shvatili da je vreme da se vratite u Jugoslaviju.
Dakle, sam taj moment odlaska u Nemačku je prosto bio potpuno identičan kao motivima svih naših gasarbetera. Jednostavno, mi koji smo, dakle, tim naknadnim, da kažemo, političkim osudama, proglašeni kao ljudi crnog filma, mi jednostavno više nismo mogli da radimo. A pošto smo mi bili slobodnjaci, dakle, radili smo uvek na ugovor, jednostavno, ne samo da nismo imali prihoda, nego nam je oduzeto i socijalno osiguranje. Tako da sam sa mojim prijateljem, inače fantastičnim fotografom i snimateljem Andrejem Popovićem, koji je studirao prethodno u Nemačkoj, a i on je hteo da se vrati, jer nije ni za njega bilo posla, mi smo prosto otišli u Minhen i on kaže, ne treba brineš, pazi, to nije bilo vreme ovih mobilnih telefona i interneta. On kaže, idemo sada recimo na univerzitet. Jedan zid univerziteta ima i cedulje gde im treba, koje ostavljaju ljudi kojima treba neka pomoć u kući, fizička, da se seče trava, da se opravlja automobil, da se čuvaju deca i tako da. Mi sad pokupimo ceduljice za opravku automobila, jer u ono vreme smo svi mi volili nešto da čačkamo kofiće i Volkswagena. I za, recimo, 2-3 dana, stvarno sa čekićima, kneštima i leo desno, mi zaradimo 500-600 ondašnjih maraka i s obzirom da je njegov fakultet bio u Heidelbergu, kaže on, ajde da odemo do fakulteta, pa će otići u Oberhausen, ima ponovo festival, odemo u Oberhausen, ali pazite, jugoslovenski film i naša situacija je bila takva da vi u Nemačkoj kolegama koje smo znali, a znali smo sve te nemačke kolege koje su danas veoma poznati, kao što su Herzog, kao što je Fassbinder, kao što je, recimo, Edgar Rajc i tako da je, to su moje generacije ljudi, ali oni su nas znali kao te filmadžije i kad bi im rekli da su naši filmovi zabranjeni, oni mislili da smo ludaci, da smo blesavi. Tako da ja kažem, ne, mi smo, nas dvoje smo došli, želimo da radimo filmove gastarbajterima, da li ima neki producent koji bi to radio? Na to čujemo odgovor, da, da, kaže, to je jako zanimljiva tema, mi još ne radimo filmove, ne znamo te jezike, evo, dođite kod nas u jednu filmsku radnu zajednicu, koja se zvala kao Film Verlag der Autoren, i sad, za 2, 3, 4 dana smo mi tamo, i pitaju me, kad vi ste mi radili, pa rekom, mi bi radili sad odmah. Kaže, evo, uzmite kameru, evo, tu je traka, ali kaže, pazi, pošto mi plaćamo lično i ulazimo u rizik, dajemo vam za jedan kratki film 2 dana snimanja i 2 dana montaže. Dok je u Jugoslaviji, to trebamo najmanje 2 nedelje snimanja i 2 nedelje montaže. I sad ja počnem razmišljam kako da radimo neke konceptualne filmove. Zaista počnem radimo konceptualne filmove. E sad, šta je? U to vreme dokumentarni film u Nemačkoj je takođe, razume se, išao na televizijama, ali je bio obavezan ispred dugometražnih filmova. Tako da te neke naše jednostavne stvari budu ubačene u bioskopski repertoar velikih američkih filmova, mislim, kao recimo ona Divlja horda, recimo neki moj film koji se zove Lorela ide ispred Divlje horde u 80 kopija i tako da. Tako da mi vrlo brzo se tu nekako snađemo. Do public execution. I razume se. I sad napravimo jedan, drugi, treći uspešan film. A i mi ne znamo i uopšte se ne govori da mu postoji neka cenzura kao i kod nas, gotovo identična. Napravimo treći film koji se zove Javno pogubljenje, kada sam video u jednom momentu da se situacija u Nemačkoj menja u tom smislu da su sad oni postali malo više ovako kao samouvereni, pa su policajcima posle 20 godina dali i oružje, pa je ta policija počela odmah i da koristi to oružje, jer je na televiziji bilo nekoliko slika kad kriminalci izađu i dignu ruke, nešto su pljačkali banke, tako da oni u njih pucaju. Ja kažem, ljudi, pa to je kao Javno pogubljenje, pa televizija to pušta, kao Javno pogubljenje u srednjem veku, veštica i tako dalje. I mi napravimo to jedan esej i ovi kažu, dobra ti je ideja. I razume se, posle 7-8 dana kaže, ne, dobili smo jedno pismo iz jedne komisije koja se zove Dobrovoljna samokontrola, Freiwillige Selbstkontrolle. Rekao, šta je to? Pa kaže, to je naša cenzura. Dobrovoljna samokontrola. I tako da taj film, Javno pogubljenje, on ide i sad na festivalima kad pravimo ove retrospektive, ali ta
dobrovoljna samokontrola, ona samo napiše festivalu, vi možete u okviru vašeg festivala to da pokažete i odmah film da nam vrati. Ne može da ide u javnost. Znači, on je još uvek, je li tako, pod zabranom? Normalno. On je večno, on će biti Janko, kaži mi, kako su tvoje iskustva, da li si ih imao sa cenzurom, znam da si ti na toj nekoj listi koja možda postoji, možda ne postoji, ljudi koji nisu dobro došli na RTS, ako se ne varam, i bilo gde drugo u ovom trenutku, ali u samom radu i to, da li si ikad obazirao i da li si imao neku vrstu pritisaka u nekom od svojih filmova tog tipa? Pa nisam imao pritisaka, bilo je raznih situacija kada nismo verovali, na primjer u filmu pomenutom vidimo se Učitelji da će razne posvađane ekipe uopšte dozvoliti da budu u istom kontekstu, da, u istom filmu. Ali potpuno neverovatno da su svi ti ljudi sa kojima smo imali dogovor da svi pogledaju završenu verziju filma, na kraju rekli, pa da, odlično, ovo je sve jako dobro. Bez obzira što su bili na krv zavađeni. Niko nije rekao, izbaci ovo ideje, i nije... Mada smo bili tada, verovatno bi morali nešto da izbacimo. Sigurno bi izbacili. I to je taj fenomen da se svima film svidao. A sa državom, kako su ti iskustva? Pa sa državom... Mislim, ranije dok je bila normalna, znaš ko? Nisam imao... Ja sam uglavnom filmove radio u nezavisnoj produkciji, osim tih nekih krupnih stvari koje sam radio na RTS-u i filmova koje sam radio još kao student, ali filmovi koje sam radio. Radio sam na nekadašnjoj B92 i Vukovar je, recimo, bio film koji je imao najviše tih, kako da kažem, zbog kojih su ljudi me zaustavljali na ulici, vikali da sam ustaša, da sam izdajnik, vodim sad i jedan sudski spor na tu temu. Film koji se nije svidao nacionalistima u Hrvatskoj i nacionalistima u Srbiji. Što znači da je dobro? I onda smo, Drago Hedl i ja, zaključili da smo radili dobar posao. Ali to su... to je najbolji dokaz uvek. Ali nisu filmovi bili zabranjeni. Nisam imao takvih sličnih problema. Jesi razmišljao možda o sebi u ovom vremenu? Kako bi uspio da funkcionišeš i da li bi uspio da funkcionišeš? I kako bi se nosio, što se kaže, onako partizanskim rečnikom? Verovatno bi se trudio da ostanem u Nemačkoj duže nego što je Žilnik izdržao. Ja ga ne razumem i dalje. Zato što kaže da je bilo jako zanimljivo da su to doba Beatlesi snimali u Minhenu. To sam vidio u filmu, da, ne bih ga otkrijan sve. I da si mogao u klubu uveče da se družiš sa Lennonom i sa ekipom. Bilo je stvarno to zanimljivo vreme. Meni je vrlo zanimljiv deo. U filmu, kad se vraćate iz Nemačke u Jugoslaviju, kontaktirate prijatelja, hoćete raditi na televiziji i on vam kaže, mora prvo prođete test. A test je humoristički program, ako se ne vrame, tako? Ne, mislim, test. U svakom slučaju, kad sam se javio na televiziju Novi Sad, koja je tek osnovana, a zašto sam se javio? Jer sam praktično video u Nemačkoj svi ovi uspešni mladi reditelji su zapravo sarađivali sa televizijom i što je interesantno, mi smo imali jednu firmu koja je uz Bavarsku televiziju, ne mi, nego Jugoslavija je bila sa njom u kontaktu, koja se zvala Telepool, preko koje su prodavani naši dokumentarni igrani filmovi. Nemačka televizija, televizijska firma, godišnje, ja sam i tog direktora poznavao ovako prijateljski, jer sam imao nekoliko tih filmova koje su tamo bili, godišnje su oni najmanje na njihovoj glavnoj televiziji, to se zove CDF za celu Nemačku, puštali 10 jugoslovenskih filmova minimalno. 10 jugoslovenskih filmova, mnogo više nego možda naša televizija, i 15-ak dokumentarnih filmova. E sad, sve ove kolege su sarađivali sa televizijom i onda su mi objasnili što mi u Jugoslaviji u ono vreme nekako kao filmadžije smo se osjećali u onom smislu to je suviše populistička stvar. Međutim, oni kažu, ne budite blesavi, televizija je u stvari ono što mi sanjamo. Znači, tu imaš produkciju, imaš tehniku, imaš laboratoriju, zaposlene, razume se, majstore i odmah distribuciju. Tako da, u tom momentu ja odlazim na televiziju gledajući one naše televizijske drame ponedeljkom. Dakle, svaki... JRT šema. Da, decenijska tradicija. Pazi, svaki studio od tih 8 studija je imao kvotu da napravi tokom godine, recimo Beograd možda 12 ili više, Zagreb manje i tako dalje. Tako da je televizija bila proizvođač 52 filma godišnje. I sad ja kucam na vrata Novosadske televizije
I meni kažu, ti si imao idejni grešak, a istiran si zbog toga iz Saveza komunista. Ja sam, razumije se, do 69. bio član. Onda sam proglašen da sam kao trockista. Ja kažem, ljudi, ja nisam čitao trockista. Je bilo malo kasno za trockistu. Da, ja kažem, nisam čitao. Ali kažem, videli smo tvoje slike sa Daniel Cohn-Benditom, a on je anarhista. Pazi. I dobro. Međutim, kažu, moraš ići kod direktora. I direktor mi kaže, Novosadske televizije, Budakov se zvao, kaže, Žilnik, nama trebaju ljudi, ali kaže, moraš izbjegavati idejne greške, a to ćeš morati da pokažeš u humorističkim emisijama. Ja kažem, druže direktore, ja mogu, mislim, i balade da vam pravim, mogu da vam pravim drame i to, ali za humorizam sam ja nula. Kaže, onda nisi za nas, eno ti vrate, idi. Sad ja vidim očajanje, pa ako dajte mi bar nedelju dana. Kaže, idi dole u humorističku redakciju. I u humorističkoj redakciji jedan... Zašto je humorističkoj redakciji uvek dole, to me zanima. Da, dole. I Fišer je, kaže, daj Žilnik nešto napravi, evo, daću ti ekipu. I sad ja kažem, šta ima zanimljivo u Vojvodini da se ljudi smeju? Pa kaže, čuli smo da u pozorištu u Zrenjaninu ima jedan ložač, fantastičan čilac koji je bio nekad pre rata trgovac i tako dalje i ozbiljan gospodin, piše drame i komedije ili je nezadovoljan repertoarom. Mi odlazimo tamo, on se zvao Bora Joksimović, rekao, gospodine Bora Joksimović, čujem da vi pišete komedije, šta imate na raspravljanju? Pa kaže, masa stvari, evo recimo jedna komedija, devojko pokri svoje noge, a šta je tema? Pa kaže, mi matorci, penzioneri, gledamo te devojke, one nas preziru i onda u parku čučimo i čekamo kad neke sileđije postaju nasilni, nas četvoro, petoro navale i, kaže, isprebijaju sileđiju, a onda mi devojke zovemo na limunadu i onda im se udvaramo. To je loša ideja. I sad ja u ovom očajanju da treba... Ali našao si odmah pisca. Odmah ćemo da snimamo. I sad kažem organizatoru, daj hitno, nalazi dve, tri devojke, penzioneru. I sad mi snimamo ko ludi, jer ja ne znam na što će spasiti. Međutim, on tako ima blesav tekst. Mislim, ono, Rudi, Zora, Budi se, Crna Gora. Tako da se mi kidamo, ne možemo prosto da snimimo to. Radimo jedan dan i noć i sad na kraju ja kažem, evo, sad je gotovo. A on kaže, ja sam ložač, to je težak posao, ali vi filmadžije, vi baš baldišete. Sažalio ste čovek. I onda nam ostane... Ostane nam sljedeći dan, mi odjurimo na Šabački vašar. U svakom slučaju, dakle, posle 10 dana montaže, skupi se cijelo rukovodstvo televizije u jednoj maloj projekcijnoj sali, mrak je, pošto je film. Ja rekao, ajde, sad će se valjda videti, a meni kaže, onaj urednik, kaže, samo je važno da se nasmeju, ti si položio ispit. I sad mi gledamo, znači bilo je 3 puta po 30 minuta raznih emisija. Jedno se zvalo Naša zvezda sa ekrana, Dušana su naša hrana. Jedno se zvalo Plac majstori, što si pustio. I vidim, smeju se. I ja kažem, položio se ispit. Međutim, direktor kaže, Žilnik, ustani. Ja ustanem. Kaže, da li je skribomanija pozitivna ili negativna društvena pojava? Pa rekao, smešna je ta pojava, vidim, svi ste se smejali. Kaže, mi smo se smejali, ali zlurado. A rekao, šta to znači? Pa kaže, mi ne želimo da promovišemo te skribovane, jer će oni nas toliko zagušljivati tekstovima da mi nećemo moći da radimo političke emisije. I ja sam mislio da sam pao. Ali srećem, jedan drugi urednik ustane i kaže, meni treba ona emisija. I ovi svi ćute. Ja rekao, otkud su ćutelje? Kaže, on je partijski sekret. A, pa dobro. Na strani ložača uvek, kao partijski sekretar. Ja predlažem da vidimo još jedan insert iz filma. Ovo što je Janko rekao, da ste se iz Nemačke vratili pravo u blato. Prvi put. E da gleda sa Subarom prvi put. To je septembar 77. Jeste. Ja sam tek počeo da radim.
Ali čekaj, ti dolaziš sa akademije. Ja sa akademije, pazi da ti kažem, znaš, scenarijo, knjiga snimanja, mizanscen i Zlatni medved ti vezuješ za, razumeš, tu neku vrstu evropskog Hollywooda. I kad smo otišli na Šabački vašar, kad smo počeli da snimamo, ja vidim, jebi ga, nema tu Hollywooda. Grozno, gaca je tamo po blatu. Blato do kolena. To je i snimljeno tako da se i vidi da je neobično blato. Kad je do kolena, kako da se ne vidi. Prvo iznenađenje je bilo, kad si mi ti rekao, kaže, slušaj, trebali bi ovo da snimamo nešto iz gornjeg rakursa. Gledam ja okolo, nema merdevina, nema stolica, nema ništa. Kad si ti čučno i rekao, penji se. Gde da se penju? Pa kaže, meni na leđa. Rekao, šta je ovo? Kad si rekao, sad ćemo da napravimo far. Rekao, kako far? Kažeš, popnula se na vrš šatora, kaže, ti legneš, a ja ću da te vučem za noge na dole. Ja ćutim, šta ću? A zaista ispuno lep kadar. Te neke nekonvencionalne rešenja vaše kolege često spominju u onim kadrovima koji si ti pretpostavljam namerno ostaje sa klapama, što je meni beskreno simpatično, vidi se ta energija. Da li ste ikad to razmatrali uopšte kao svoju neku veliku prednost u odnosu na druge kolege i kako to utiče na ekipu? Vidite, znate šta, pošto sam bio asistent rediteljima i poznao sam reditelje, znači bio sam na snimanju i Žike Pavlovića i Makavela i još nekoliko ljudi. Šta mogu da vam kažem? Svaki reditelj ima svoj sasvim sopstveni metod, razumijete? Žika je napravio te fantastično snažne filmove, ali recimo on je na samom snimanju bio mrtav ladan. On bi sedeo negde na kraju, rekao bi, vi ste pogledali ovu scenu, jeste svi savladali tekst, oni kažu jesmo, asistentu kaže molim te proveri i snimatelju kaže kao što smo se dogovorili, to će biti jedan far, odande sve do ćoška, ovdje će biti u krupnom planu baljak, ovdje će žirnik biti u srednjem planu, ovdje će biti oči gospodina Ivanovića i tako da je. I sad oni rade, Žika gleda ovako na sat i kaže kadar ti je spor, traje minut i 40 sekundi, a treba da bude minut i 32. A Fanđo snimatelj kaže, šta da radim? Kaže, budi brži. A sad ga pita ga neko glumac, recimo, to su bili ti veliki glumci, Vujsić, kaže, Žiko, jesam ja bio dovoljno ljut i besan? Pa kaže, ti bolje znaš od mene. A recimo, a Makavel, on je svaki detalj pokušavao na neki način da stavi u prvi plan, da fiksira i tako da je. Tako da je snimatelj njemu govorio, nemoj to raditi, reci mi šta hoćeš, reci mi šta hoćeš, Petko snimati. I onda Makavel kaže, dobro, sve smo razumeli, sad nemoj nam smetati, stani tu i slušaj. Mislim, a radili su jedan i drugi, to je genijalni film. Znači, to zavisi. E sad, zove se, kad je reč o tim klapama, radili smo sa neprofesionalnim glumcima, tako da je tu nezgodno kad ti njemu pred nosom udariš neku klapu, a on treba da počne priča neku svoju priču, koja je sentimentalna priča. I, a s druge strane, kad imaš ove takozvane profesionalne klapere, oni se vuku do kraja i onda potrošati 30 sekundi. A ja sam mislio, pošto smo svi smo mi na neki način na kraju živaca slušajući kako se scena odvija, onda sam mislio da opustim atmosferu, uvek je zgodno istračati, udariti klapu s jedne strane, a i da napravim neki svoj kao slikopis tih klapa. Ne, dobro je ispalo, meni se to jako dopalo. Ti imaš nešto od ovoga u svom procesu rada
Jel patiš neke od ovih boljki? Kako to izgleda iz tvog ugla? Jesi opušten, jesi stegnut, ili imaš tremu? Pa ja volim, ja uživam u tom poslu, u tom kontaktu. Najčešće se ne dogovaram, zato što mislim da je to pogubno, jer onda ti ispričaju sve pre nego što su upale kamere i to je najveća zamka. I onda kažu, kao što smo malo pre rekli, i ti onda nemaš zapravo tu emociju. Tako da to moraš da sačuvaš za neke trenutke, kada je reč o dokumentarnom filmu. Mislim, ima tu razno raznih trikova, ali ono što je Žilnik... Istina da si ga izgubio u Beču? Izgubili smo ga u svakom trenutku, zato što on je toliko radozno i on samo nestane iz kadra. U Beču je bila prvomajska parada, bilo je 1000 i nešto ljudi na ulici, a snimali smo njega i od jednog trenutku njega više nije bilo u kadru. I onda, pošto je imao bubicu zakačenu, onda smo preko bubice osluškivali, detektovali gde je nestao u tim zastavama i pare. Ali to se redovno dešavalo. Znači, njega nešto privuče, on samo izađe iz kadra i zaboravi na snimanje i ode. On toga nije ni svestan, zato što je uglavnom s druge strane kamere. Da. Hoću nešto da te pitam što me veoma interesuje. Mnogo ljudi koji prave filmove prošli kroz ovaj studio i mnogi filmove sam imao tu čast da najavim i serije i tako dalje, ali kako se distribuira dokumentarni film i šta sa ti radiš sa ovim dokumentarcem? Da li on ide u bioskope, da li ide na televizije, da li ide samo na festivale? Kako to funkcioniš? Ovaj film je već bio u Sarajevu, je li tako? On ima premijeru na Sarajevu festivalu, sad će biti... Znači, sad biti velika premijera u Beogradu? Da, na festivalu autorskog filma zatvara praktično festival sledećeg petka autorskog filma. Posle toga ćemo, čini mi se, imati i u Novom Sadu i gledat ćemo da obiđemo veće srpske gradove. On ima život, taj festivalski, nakon toga ima distribuciju na televiziji jednoj, drugoj, trećoj i to je to. Desi se da ode u bioskop, moguće je da će se prikazivati u bioskopu. Nažalost, to kod nas još uvijek nije standard. Vrlo je retka pojava, mislim da u poslednjih nekoliko godina, koliko se sjećam, jedino ovaj film o Vladi Divljanu bio u bioskopu. Ali jeste, ali stvari se menjaju u pravcu i mislim da mi sada zapravo gledamo kako, recimo, u Skandinaviji. To je jako zanimljivo. Kad sam bio, shvatio sam da su, recimo, neki finski dokumentarni filmovi kod njih u bioskopima gledaniji od hollywoodskih mainstream filmova. I sad ono što je interesantno, mislim, kad to gledaju, recimo, strane kolege, onda vi imate sa svim različite situacije. Naprimer, pre jedno 7-8 godina u Londonu ima neki festival, odnosno i neko pokazivanje filmova koji su napravljeni na temu kako u ovoj sadašnjoj razmeni radne snage, pre svega iz istočne Evrope u zapadnu Evropu i tako dalje, film reaguje na te priče. I sad smo uglavnom fokusu Ken Loach sa nekoliko filmova i ovi moji filmovi. I tu ima ovako publika, razume se, 10 puta brojnija. I Ken Loach pokazuje jedan fantastično zanimljiv film o Poljacima koji su došli u London i oni uglavnom popravljaju vodovod, kupatila i tako dalje, a žene, razume se, rade u restoranima. A ja pokazujem ovu trilogiju Kennedy. I sad prvo je bio Loach, koji je divan, jedan pametan čovjek, koji je genijalan tip, skroman. I publika sad njega počinje da napada. Kaže, evo, vi ste pokazali te Poljake, međutim, niste izabrali adekvatne glumce. Ti Englezi koji igraju Poljake, to je potpuno falš i tako dalje. Onda se napravi tu glupost da se stavi neku scenu u, recimo, protestantsku crkvu, a Poljaci su svi katolici i tako dalje. To nije film, to je falsifikator. U stvari, njegov film je divan, ali znaš kako? A kaže, a evo vidite, ovaj gospodin, on se potrudio, našao je fantastične profesionalce da govori i aškalijski, da govore nemački, da govore. I sad, a Ken Loach ovako se, ja i on sedim ovako. I Ken Loach meni kaže, pa molim te, kaže, meni je neprijatno da objasnim, ja sam imao budžet samo od 2 miliona funti. Tim, reci kako je to mizerno, jer ja uvedim što si radio to bez 3 miliona, nije moglo se uraditi. Dobro, da ne otkrivamo s koliko je urađeno. Ali daleko ispod toga, tako, sigurno. A dalja stvar u vezi
u vezi smisla dokumentarnog filma. I sad, dakle, u svakom slučaju, na neki način, ti filmovi dobiju prednost, a onda neko ustane, kaže, da, kaže, lako je vama sad kada je došao konačno mir na Balkan, što smo mi uspostavili, taj UNPROFOR i tako dalje, a vi u Srbiji niste znali da pisnete kad je bio vaš diktator Milošević. A ja imam onaj film Do jaja koji je snimljen na onim demonstracijama. Ja kažem, znate šta, dajte mi, molim vas, samo 10 minuta, vi tu razgovarate, imam nešto da vam pokažem. I sad otrčim u moju torbu i doneseš film Do jaja. Imam na hard disku. I pokažem film Do jaja. Rekao, vidite, ovo je u sred Miloševiće vlasti, 95. 6. Imate pola miliona ljudi. Rekao, evo, ja vam svima kažem, platit ću vam svima večeru, ako mi pokažete jedan film gde pola miliona ljudi ovako kritički govori o kraljici i o predsjedniku vlade. Ja. Oni su i ovako sami glavu. Ma, normalno. Sad ovo, kad smo do budžeta, sad što smo pričali, kako to, on stvarno radi sa ceo život niskobudžetno, uglavnom, vrlo niskobudžetne filmove. I sad kad smo, pošto je film koji smo radili skromno podržan od Filmskog centra Srbije, i sad ta neka komisija koja treba da odluči o definitivnoj sumi na kraju, spusti nama tu cifru, drastično krajnju sumu, kaže, pa ne možete vi da snimate vaš film o Žilniku da bude skuplji nego njegov. Dobro, imali se, dobra priča, para vredi. Dobra logika. tako da tu je malo... Dobro, to je bio veliki izazov za tebe, sigurno, ali evo, ako smijem da primetim, to se ne vidi uopšte u filmu, odnosno nije tema za onoga ko bude gledao film. Tu smo eto došli do kraja razgovora, ja se nadam da nisam bio mnogo naporan. Ne, obrnuto, mi smo očekivali mnogo više, mislim, ceđenja i tako. Pa, iskreno da vam kažem, ja imam sad ovde gomilu nekih pitanja spremnih i svašta sam ja spremio u svojoj glavi, ali ja uvek radim tako kao da radim dokumentarni film. Kad razgovor krene, ja ga nekako milujem i pazim da bude takav kako je zamislio onaj koji govori. Tako da se nadam da nisam tu nešto bio preveliki skretničar u ovome što ste vas dvojica večeras govorili. Veoma sam vam zahvalan, stvarno, najiskrenije što ste došli u moju emisiju. Nadam se eto da će ljudi imati priliku da vide film na televiziji, na bioskopu i na festivalima, ko gde može, neće se pokajati. Vas sam teo za kraj da pitam samo, da li još uvijek mislite da balkanski šljam nosi listar od dela? Da li se to išta promenilo i da li će se ikada promeniti? Pa, znate šta, to je sad samo dobilo, može se reći, još na širini. I na težini, ja bih rekao. I na težini, da. Tako da je, s jedne strane, taj broj šljama u hijerarhiji može da se meri gotovo sad već sa brojem onih ljudi kvalifikovanih, talentovanih mladih koji napuštaju zemlju. Da. Da li... Vi imate neki savjet, ja sad ne znam, tamo 60-ih, 70-ih su vas smatrali za ovo ili za ono, ja vas danas iskreno smatram za velikog mudraca sa prostora Balkana, ali onako onog pravog koga svi možemo da razumemo. Imate li neki savjet uopšte za sve ljude ovde, uopšte vas ne pitam sada o politici, pitam vas za neki životni savjet za mlade, za one koji su sredovečni, kako da izlaze na kraj sa nevjerovatnim izazovima koje imamo svakog dana, kako da preživimo sve ovo, da ostanemo svoji? U onom momentu kada se sve ovo što se posljednjih 30 godina počeo da dešava, narod je jednostavno bio na neki način naivno zaluđen da sva ta nova obećanja i sva ta nova busanja u grudi i tako dalje će se realizovati tako da ćemo, znači, svaki deo tog jugoslovenskog naroda ili svaka etnička grupa je imala utisak dobro je da se posvađamo, dobro je da se zamrzimo i da krenemo svako prema svom plemenu, tu ćemo profitirati. A jednostavno iz istorije balkanskih naroda to prosto nije tačno.
Dakle, bilo je samo nekoliko tih perioda u toj našoj dugoj istoriji kada je dolazilo i do prosperiteta i do poboljšanja, ali kada se kad jednostavno nije bilo međusobnog nerazumevanja i naduvavanja mržnje. Jer mržnju je tako lako naduvati. Mislim, na svaku moguću situaciju, jer mi ako o nečemu možemo da setimo iz stare Jugoslavije, to je da u stvari je potpuna laž da narodi i kulture raznih jugoslovenskih grupa nisu imale slobodu da se pokažu, da se uče u školama, da se istražuju itd. itd. Čak i kad smo mi kao filmadžije odlazili kao jugoslovenska grupa, uvek bi se predstavljali ti filmovi da filmovi iz slovenačkog kulturnog miljea koji su drugčiji nego ovi iz makedonskog ili filmovi iz hrvatskog miljea koji su drugčiji nego crnogorskog. Te specifičnosti nisu minimalizovale, a ja, slušajući svoje unuke, ovo kad su oni prolazili kroz školu, mogu da kažem da su nacionalne istorije, mislim, od turskih vremena i od Nemanjića, preciznije, tačnije i u većem obimu učene u moje vreme nego što su učene danas. Tako da mi tu imamo jednu halabuku propagande kao neku vrstu magle koja pokušava faktički da jednostavno ljudima neke prioritete iskonfuzira i skloni i, mislim, ovo što mi živimo, to je jednostavno, možemo da kažemo, kako vam kažem, dobili ste to što ste tražili. Da. Ukratko, ne dajte se, drugarice i drugovi. Janko, još jednom hvala tebi posebno i ja se iskreno nadam sledeći put se ti i ja vidimo u oslobođenom Beogradu. Kad dođe taj dan, a nadam se da nećemo dugo da čekamo. Iz tvojih usta u Božić. Ja ću biti slobodan da te pozovem, a ti se odazove. Hvala ti. Hvala. Najlepše, ostaje mi za kraj rubrika Stigla me pošta i onda definitivno završava. I krećemo naravno od mesta broj 5. Aí, vamos pegar calote no Rio de Janeiro. Vamos pegar calote no Rio de Janeiro. Ei! Dakle, mnogo je važno proveriti kako se vrata otvaraju kod kešanja. Mesto broj 4. Popilo se malo, drži, ne daj. A mesto broj 3. Da, bliži se Nova godina, molim vas, bez petardi, vatrometa i tako dalje, ako ikako moguće. Mesto broj 2. He's super Ryan supervises, please. Fisher! Čemu služi stari brat? Tako, nema. I mesto broj 1. Pobednički video je poslao Lazar Negovanović iz Beograda i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com.
A ovo je sve za večeras. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, bar kao ja. Ako ne kao ja, onda malo više od mene. U svakom slučaju, veoma sam zahvalan na tome što nas gledate i podržavate. Uplatite nam 100... Ne, ovo čitam Daretov u neku najavu. Izvinjam se, greška je. Želim vam prijatnu noć. Sutra, u neko doba, uveče, na ovom istom kanalu, okupit ćemo se nas, 4,5 muškarca, i probati da vas zabavimo još više nego večeras. Laku noć, prijatno.